Ovaj festival se održava u zgradi koja nema rešeno do kraja protivpožarno pitanje. To se neće rešiti ni u narednim godinama, jer su u pitanju desetina miliona. Krenuli smo u tom pravcu, jedno po jedno rešavamo, znači projekti se rade, radit će se jedno po jedno, jer zakon jednostavno uslovljava naše korake i brzinu, ne samo pare. Znači zakon uslovljava da se to mora raditi po fazama. Znate kako ide po zakonu javnih nabavkama, da se prvo nađe izvođač za projekte, pa da to odobri MUP, pa posle toga da se raspiše tender za izvođač. O tome ćemo razgovarati posle festivala. Mi smo učinili sve da bezbednost i publike izvođača ove godine bude na najvišem mogućem nivou. Dežuraće tu i protivpožarna straža u sali, dežuraće i vatrogasne ekipe sa svom potrebnom opremom van, a mi smo svih ovih dana pokušali da ono što od nas zavisi, znači da struju dovedemo u red koja je bila u katastrofalnom stanju, da zamenimo energetske kablove, da ono što procurivanje, ali je ovaj krov, tri dela krova smo rešili još mnogo ranijih godina, ovaj deo krova iznad kancelarije i ovog dela je bio u problemu i to smo sada rešili. Jedno po jedno rešavamo, radit ćemo što budemo mogli ovim skromnim parama, našim sredstvima, to je to.